Pa znate šta, ova odgovornost može se pripiše ovde posljednjih 20 godina. Jedna totalna nemarnost svih koji su učestvovali u ovom procesu. Od svih ljudi koji su imali taj problem i svi su predavali problem jedan drugom kao štafetu. Neko mora da ga reši. Nikoga još nije rešio. I ovog puta kad je prespojeno s jednog rela na drugo, svi su mislili završeno, idemo dalje. Nije završeno, znači nije ništa završeno, samo je prespojeno, razumete? Ali problem nije rešen. Znači, odgovornost je mnogih ovde struktura, od opštinskog rukovodstva, najodgovornijih ljudi u opštini, do menadžmenta vodovoda.